Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Kažu da nekome ove emisije presednu, neko vole da ih gleda, neko se smeje dok ih gleda, neko posle razmišlja o njima. Pa evo, na primjer, da bi se odmah naterao na razmišljanje. Kažu, s vremena vremena da se obaveste koliko je ljudi otišlo u inostranstvo, dakle mladih ljudi. Ali nikako dobijemo prave rezultate o tome koliko je mladih ljudi otišlo s one strane uma zbog onoga o čemu ćemo pričati danas. Dakle, tema je droga. Dragi gosti, hvala vam što ste došli. Svaki dan čujemo zaplenjeno ovoliko droge, zaplenjeno ovoliko droge, a malo čujemo da je, čak i kad ih uhapse, onda su to DB, ŠB, LB ili tako, ne znam, koji još dalje. Dakle, imam ljude koji mogu da priču o ovome na pravi način. Gospodin Bora Radišić, možda se kaže inspektor u penziji, nekada bio načelnik u gradskom SUP-u, baš za ovo čemu ćemo danas pričati. Da, tako. Baš tako. Boro, se može reći da veliki broj mladih ljudi ode s one strane uma zbog ovoga o čemu ćemo pričati danas? Ili društvo u celini odlazi zbog toga? Pa ne samo da odu sa uma, nego odu i... I života. I života. Da. Ali ne samo što oni odu i života, nego upropaste još troje, četvoro, petoro u tom njihovom kratkom životu. U lancu tome koji je. U tom lancu. To je problem. Dakle, misliš na porodicu, na prijatelje? Porodicu, prijatelje, jer svaki onaj koji uživa drogu, kaže statistika da povuče sa sobom da uživa drogu još troje, četvoro, petoro. Ovo mi se izraz uživa, ne volim. Pa što? Pa to je uživanje. Oni uživaju. Da. Po znakom navoda. A da, to. Znači, kako ono kažu Amerikanci? Da. Ovi naši stručnjaci kažu da to nije droga, nego psihoaktivna substanca i tako dalje i tako dalje. Ali ja volim, ja sam stariji čovek i ja volim da kažem droga. Dobro. Da bi ljudi razumeli. Dobrivo je Biba Radovanović, Biba vas zovu svi, ili tako? Psiholog. A zašto kažu svi kriminolog? Dosta ste radili verovatno na... Zato što ceo radni vek sam proveo proučavajući kriminal. Kriminal, da. Onda iz toga proizlazi kao sa kriminalom. I kriminolog. Ali ovo je interesantno, predavali ste, to su nekad bilo defektološki, to je prešao fakultet posle, ili tako? Tamo su pripremili se dosta ljude koji će raditi upravo sa ovom decom, ili tako, u domu. Celog i Boru. A i Boru? To je moj mentor, ja sam stvari, da, diplomski branio kod Bibe. Da pitam, je li ovaj u redu đak? Bio je sjajan, ne samo kao đak, nego kao policajac, kao šef odelenja tog za drogu. Je li bi mogao da drži predavanje ovim današnjima ili ne? Mogao bi, mogao bi. Bojim se da bi mogao. Pošto duži period radiš već to, koja je razlika izbio recimo nekada odnos prema drogi u policiji danas? Pa šta je, ne znam tačno da to kažem, zato što ne znam tačno kakav je današnji baš odnos prema drogi, ali ranije su oni radili, sve snage su jurili svakoga ko... A bilo ih malo? A bilo ih je malo. To je ono najveći problem. Kad sam razgovarao sa Borom, koliko reče Boro da imalo odelenje? Pa ja kad sam bio, bilo je 8 do 10 u grupi za narkomaniju i jedno 12 u grupi za krijumčarenje. Mi smo bili dve grupe, znači odelenje za narkomaniju i krijumčarenje. Znači, na koliko stanovnika ste dolazio jedan policajac? Na 100.000. Ali morate da shvatite da u to vreme od 80. do 2000. godina da naše odelenje mnogo uzimalo droge i hapsilo dilere droga po Srbiji. Ok. Nina Prlja, dobar dan, Nina. Ti si, ne znam kako na pravi način da te opiše, napisala si jednu knjigu u kojoj ima dosta ovoga o čemu pričamo danas. Pa da, mislim, ja ne. Ja sam napisala knjigu o nekoj sasvim normalnoj stvari koja se meni tamo dešavala, a usput... Gde tamo? U Dubaju. A usput, kad sam došla ovdje, kada su me uhapsili za to, novinari su meni totalno servirali 10. priču. Ja sam u narodu predstavljena kao neko ko je prenosio narkotike, a nije. Tako da ja više nisam znala što da radi. Ja sam knjigu napisala, ja sam otešla u reality. Ja pitam, jesi li ili nisi? Kako? Jesi li ili nisi? Nisam. Jer ja ne bi sedala sad s vama ovdje. A dobro, recim, a šta su ti rekli, na koji način si to radila? Pa da sam to prenosila u polnom organu, ali ja nisam znala šta da radi više s tim. Ja sam bila u zatvoru kad se sve to dešavalo u istrazi, znači dok je trajala istraga, ja sam to sve čitala o sebi i moja porodica i njihovi prijatelji, moji prijatelji, tako da nisam prosto znala nikako da se odbranim od toga, ni šta da radim, umjesto da sam ih tužila, ali to mi nije palo na pamet. Onda sam posle ušla u reality, pa ni to nije bilo dovoljno, pa sam onda napisala i knjigu, pa ni to nije bilo dovoljno. A čekaj, a kako je mogao reality da ti pomogne?
Pa tako što sam ja mislila da ću ja tamo da... Mislim, ja nisam ni znala šta je reality. Iskreno, ja nisam, živjela sam u 2-3 godine i nisam baš pratila. E, mislila si da će ovaj, istinu, ako pričaš na televiziji, da će ti poverovati. Da. A dobro, kako se to završi ovaj, na kraju? Pa na kraju se završi da oni ko te voli poveruje, oni ko te ne voli, ne volite. I da mu daš ne znam koji dokaz. A jesi li bila u zatvoru zbog toga? Ne, u istrazi sam bila samo. Samo u istrazi, aha. I koliko dugo? 7 mjeseci. 7 mjeseci? Pa nije to ovako mala cifra. Pa zato što se organizator branio čutanjem, nije to da tako smo bili. Dobro, okej. Pa pričat ću malo šire poslije o tome. Normalno. Božidar Dragutinović, dobar dan. Božidar, to je Udruženje građana Preobraženje. Da. Ovo sve o čemu smo pričali, tvoje udruženje, koliko se time bavi već dugo? Pa ja sam se ovime bavim neke 14-15 godina, a kroz udruženje 3 godine. 3 godine, je li tako? To je princip komune, je li tako? Da, da, da. Je li to pomaže? Pa po našim nekim statistikama koje smo mi dobili od drugih komuna, i u svetu je te religijske zajednice imaju najvećih uspeha što se tiče lečenje bolesti zavisnosti. Koliko god one sad evoluiraju, sada je zavisnost i kocka, internet i tako dalje, ali najveće rezultate postižu religiozne organizovane komune. Nažalost, postoje i neke sekte koje se time bave i moga mi imaju onako prilično velikog i broj ljudi je kod njih se ti štićenika. Sada ovako, šta je tebi bio motiv da počeš se baviš tim? Pa ja sam na nesreću tamo sa nekih svojih 17 godina upao u taj tamni vilajet droga i negde sve to trajalo do 33. kada sam potražio pomoć i obreo se ja u jednoj pravoslavnoj komuni koja je tada bila u okviru manastira Crna Reka. Tamo uspeo da se iscelim. I posle neke 3 godine odlučio da se i ja time bavim, da pokušavamo da pomažemo ljudima na taj način. Video sam da to ima uspeha, da ima smisla, čak i kod onih koji su bili otpisani od svih mogućih zdravstvenih i drugih nekih institucija i tako dalje. I imali smo dosta uspeha u svemu tome. Zadnje 3 godine smo zbog nekih organizacionih okolnosti morali da se prebacimo, da funkcionišemo kao udruženje građana, što je sasvim ispravno i legalno. I sada to radimo. A pričat ćemo na tenane, jer mene interesuje neki motivi. Ali zapitam psihologa, koliko su te komune, evo za obojicu pitanje, koliko ne mogu stvarno da pomogu? Pa u svetu... To je potpuna izolacija. Pa u svetu postoji taj model koji oni primenjuju. I to dosta često je razvijen, postoje čak i kod nas. U Novom Sadu jedna doktorka Darušija radi nešto slično. Najpoznatiji u Novom Sadu je Zemlja živih, sveštenik Branko Ćurčin. On ima dosta štićenika, što ja znam. A ovo ostalo mogu nazvati da su sekte. Koliko to je efikasno, vidi se, to je jako veliki problem. Izolacija je jako važna zato što se abstinencija od droge, organizam čisti, zavisnost se smanjuje, ali jako veliki problem posle kog vremena, koji je kriterijski vremenski period ispitivanja efikasnosti. Oni mogu da recidiviraju posle mesec, 6 mjeseci, godinu dana i više godina. Emisija Posle ručka, dakle pričamo o narkomaniji, ali na više način. Imamo još jednog gosta, dr. Slobodan Sinić, dobar dan. Dobar dan, Vanja. Psihijatar, kako si prvo? E pa, dobro sam kako sam ja, jel taj već? Kako pitaju psihijatra? Vidim da si ti dobro kako sam ja. Kako sam ja. A pošto nisam psihijatar, ne mogu da postavim to. Mogu je gospodin Biba kao psiholog. Mi nismo tako ludi kao one. Ali ipak, kaže se tu. A moram malo. Teme, čuo si o čemu pričamo, bio si malo pre tamo. Je li toga sve manje ili više? Pošto ti radiš neposredno. Misliš o narkomanije? Da, da. Ne, prvo sam htio da se našalim, pošto ti obično imaš neke stručnjake, nadrilekare, bele magove, bračeve, pa rekao, ne znam da li sad ja uopšte mogu nešto kompetentno da kažem. Ajde, pokušaj. Znaš, ja sam napravio taj priručnik, zove se Sve o narkomaniji, gde su osnovne stvari koje bi trebao, da kažem, iz opšte kulture, s tim što se priručnik zove Sve o narkomaniji, a pravi naziv je Sve najbitnije o narkomaniji. Da, naravno, ne može sve reći. Je strovito pitanja, odgovor i ono što bi nekog teo da... Ko bih teo nešto da se upozna, tu ima i malo i za roditelje, i za prosvetne radnike, i za porodice i tako dalje, i neke osnovne stvari. Znači, neka osnova o narkomaniji. A šta ti kažu ljudi kad pogledaj? Se uplaše ili... Misliš, kad vide priručnik, ne kažu super, ti je priručnik. Sve smo naučili o narkomaniji. Što se tiče
Znači, ja sam ovako to obradio, da kažem, pokušao sam, pošto mi to na srpskom slabije imamo. Ima jako puno knjiga, to je zanimljivo. Iz narkomanije je, kad se pogleda onako bibliografski, na srpskom mnogo ima na temu narkomanije, na temu zavisnosti raznih knjiga. Da. Ali fenomen inače kod nas je što je to prilično jedna šarena literatura. U jednom dobrom broju slučajeva, pošto sam ja to, kad sam radio priručnik, sve morao da pregledam, imao sam potrebu, neke stvari su potpuno onako, da kažem, da upotrebim blagu reč, spekulativne, da neko nešto tako mu se čini, pa onda on napiše neku svoju viziju toga. Tako da vrlo malo ima, da kažem, autentično stručnih stvari u literaturi na srpskom. A zašto to ne pišete vi ljudi koji ste radili direktno u toga? Pa zato što ne mogu da dođem do činjenica, lepo kaže doktor, zato što ja ne mogu da razjasnim do 100% situacije zašto neko uzme drogu, shvati šta je uzeo, a ne može se izlečiti. Da. Najprostije. Ja mogu da napišem mnoge stvari, 28,5 godina, 30 godina sa šeto asfaltom i hiljade narkomana su bili u moje kancelariji, dilera i njihovih roditelja. Znači, moglo bi da napravim knjigu. Ali ne mogu da, još tada nisam mogu da uzmem penkalo i da rešim situaciju, znam zašto je uzao. A zašto ne može da se izvuče? Ajde, kad si rekao, hiljade kad kažeš ovi roditelja. I doktor je u pravu. Mnogo ljudi je napisalo knjige da bi uzeli pod znakom navoda ovaj novac, zato što kad se napiše knjiga o drogama, oni znaju odmah da ima 25-30 hiljada ljudi i porodica u ovom Beogradu, a ima ih jedno 50-60, pričam sad neke podatke koji možda nisu ni tačni, ima ih više, koji će u Srbiji da kupe to knjigu. To su za mene, ja to zovem slikovnice. Aha. A zašto si onda pričao na promociji moje knjige Zadar Belog? Pa zato što si ti napisao knjizi neke istine koje ja znam da su istine i zato sam te podržao. A, to je bilo pre 20 godina. Pa dobro, pre 20 ili danas, to nema veze. Droga je i pre 20 i ove godine isto, ljudi. Samo što su se promenile neke droge. Je li gori Zadar danas veći nego nekad Belog? Ma, pre 20 godina i danas to ne može. Danas vi uđete u lokal, pardon, u neki bar ili nešto. Konobar kad dođe da vam ponudi i kaže šta ćete, vi kažete Coca-Cola, on kaže, ma nisam te to pitao. Jesi ti siguran? Siguran sam. Je li to tako ne? Pa uđite mlađe ljude. Mene niko to tako ne pita. A zašto? Pitaju. Pa ne znam, pitaju uglavnom šta ćeš da popiješ. Pa pitaju. Pa eto, možda ja i gospodine izlazimo na isto mesto. Ja ne izlazim nigde, ja imam... Ali ja stvarno ne znam gde. Ja dobijam informacije od ljudi koji izlaze. To su ti spekulativni, to vidiš da on je jedan od tih. Ma nemaš spekulacije. Pokušava spekulacije da ne uvedam. Ja na to nisam naišla, niti moji ljudi. A dobra, da li si naišla kada si u nekom lokalu, kada izađe neko iz WC-a, pa ovako se... trese od belog. Nije smešno? Meni nije smešno. Ne, nije mi to smešno. Ja nisam vidjela ljude koji se tresu. U moje vreme, ajde sad malo da hvalim tu policiju, Biba će da me sigurno podrži. Boga mi nije moglo da se crte stavljaju po stolovima i crte da se stavljaju... Ali ja stvarno to nisam videla nigde. Ne pričamo tebi, nego pričamo uopšte. Evo Vanji, da mogla crte da se stavi u kupatilu na... One, Boga mi... Kažu, danas policajac se izvede ovoga iz kola i povuče kredom liniju da vidi da ide po liniji. To nešto. On kaže, čučno i počne... A, da, to je vic, dobar. Ajde, možda bi ti mogao najbolje da objasniš, pošto si bio... Kako se ulazi i kako možda se izađe? Prvo, da se našalim da se to razvlačenje linija ne vidi nigde, vidi se. Vidi se svaki dan, najmanje 10 spotova takvih ima serije. A, spotova, da. Rekao sam da se našalim. Rekao sam da se našalim. Pa to je stvarnost. Jeste to u spotovima, ali to je i stvarnost. Pa znate kako, stotine razloga ima zbog čega mlad čovek, stariji čovek. Mi smo imali ljude koji su u 50. godini ulazili u svet narkomanije, pre toga bili uspešni ljudi. Imali smo poljoprivrednike koji su ušli u svet narkomanije. Prvi najbliže mesto gde je imao da kupi je bilo 50 km od kuće. Znači, milion razloga ima. Klinci ispitivaju nesigurnost. Ali najgore je ono što se ulazi u taj svet senzacije od samih tih psihoaktivnih, zaista psihoaktivnih substanci, izazivaju neke reakcije, su ogromne, klinci ponovo idu žude za time, dolazi do tog momenta kada kreće fizička kriza, što bi sad on krizirao, uzet će opet. Sada ponuda, što gospodin kaže, je ogromna, znači bukvalno se nudi na tacnama, da li je to farmaceutski medikament i da li je to prirodna droga, da li je tamo smučkano u nekom šupi neki amfetamin ili tako dalje, znači mnogo toga ima.
deca nezaposlena. Nemojte da zamjerite ni roditelji, ni deca, prilično i nevaspitana. Kad kažem nevaspitana, ne kažem bezobrazna, nego nemaju neke osnovne, kao što sam i ja bio u tom periodu nevaspitan. A mene interesuješ ti, tvoje pitanje, zašto si ti ušao? Moje vreme je bilo vreme muzike, filma i ja sam kroz rock muziku ušao u taj svet. Svirao sam bubnjeve, voleo sam to da gledam, bila su mi neki idoli, tamo ona Deca cveća, pa ona knjiga Deca s kolodvora Zoo. Umjesto da ta knjiga bude afirmativna, da nas odgovori, od nas 100 koji su pročitali tu knjigu, 98 je završila na heroinu. Si siguran? Onda je to strašno, ta knjiga toliko imala velike... Ogromnu štetu je napravila. Taj film ima. I film, pejzaži u magli, svi su se pozaljubljivali u onu klinku, u onu glumicu jeste i tako dalje. To je moj bio, ali naravno i nesigurnost koja je kakva i tako dalje. Evo sad imam psihologa, da objasnimo, je li to oglavno tada... Bolje je njega pitati. Da, ali to je istina, ovo što govori. U stvari, to je taj neki preduslov glavni. Pa prvo, stvarno ima užasno mnogo razloga. Da, naravno. Zašto? Teško je ovaj, što kažete... Teško je. Ima skoro jedna doktorska teza je odbranjena na mom bivšem fakultetu o tome zašto deca kreću. Fenomen zavisnosti je potpuno druga stvar od faze takozvanog eksperimentisanja, početka, probanja i to. Ali kad nekoliko puta probate, uzmete drogu, zavisi od vrste, vrlo brzo prelazite u zavisnost. E sad, zašto? Ima stvarno užasno puno razloga. Ono što je jako važno, faktori korištenja droge kod devojaka se razlikuju od faktora korištenja kod dečaka. Kako? Pa zato što nisu ne deluju iste stvari na pol. Razlika u polu, u rodu, jako važna. Recimo, kod dečaka razvod roditelja deluje, kod devojčica ne deluje. I tako redom. Da ne idemo sad... A kada kažete to, dečaj, devojčica, koji tu uzrast mislite? Adolescenti, adolescenti. To je osnovna populacija na kojoj počinje ozbiljno istraživanje eksperimentisanja sa drogom. Mada, po nekim podacima, kad smo mi radili to istraživanje, neki počinju sa 11 godina. Danas, da. Ali period 14, 15 do 19 pada polako posle 17, 18, 19. Pada taj procenat korišćenja, valjda se i smanjuje interes za drogu. Ali užasno veliki pritisak postoji, važan faktor je pritisak vršnjačkih grupa. Dete možda bude savršeno dobro đakom, rođačko vaspitanje, ali ga uhvati narkomanska vršnjačka grupa i on ulazi u drogu. To je tako, to si ti, pošto si to... Ti si radio i predavanja sad jedno vreme, pošto si prestao da se baviš u policiji. Pa kako ti ta deca prilaze šta pitaju? To je razlika odnosno na ono pre 30 godina ili je priča ista? Ma ista je priča. Kad je drogo, pitanje je samo da demantuje malo gospodina. Znači, od prvog uzimanja droge, niko se nije navukao. Možda je samo 0,01% da je to stvarno... ja to kažem da je bolest. Ako se od prvog puta, mora javnost da zna, od prvog uzimanja heroina vi dobijate povraćanje. Znači, 90% ljudi povraća. To može, to sam ja doživao. Ja ih pitam, ma kaže povraća, pa što ponovo dođeš u povraćanje? E, onda je to biba u pravu, vršnjački ono, znaš, oni nisu me zvali dva dana, ja ne mogu da izađem, ne mogu da promenim društvo, jer to je sa Vračara, to je sa Zvezdara, znate oni kako to idu, idemo u istu razred i tako dalje, i tako dalje. Pa opet nadovezujem se na onu moju priču. Nas pet pušimo marihuanu, pa jedan samo donese belo, stavi na sto, tvrdim da će još dvoje da uzme. I to tako ide. Znači, ne može, ja tvrdim da ne može da se tipizuje čovjek ko će da uzme drogu. Ja opet to ponavljam ko papagaj. Moja mlađa ćerka mi je rekla kad sam dolazio jedan put kod tebe na emisiju. Moram da je ponovim. Ćale, kad si u kafiću, kad se baci droga na sto, ako mladi čovjek nije razumeo šta je to, uzimaju. Onaj ko zna šta je to, kome je objašnjen na pravi način, ustaje i odlazi. Više neće se družiti s tim ljudima. To je pravilo. E sad, i više nije tačno ovo što mi pričamo 11, 12, 13, 15 godina. Evo sad ljudi sa 45, 50 godina prvi put počinju da živaju drogu. To da znate. Evo da bilo, je li tako Slobodane to, pošto ti imaš? Mislim, može svako
da uzme drogu i da proba drogu. Nego, ja da kažem, ja sam, što kažu, zagovaram tu školu mišljenja da nije stvar u drogi, nego je stvar u strukturi ličnosti. Da, pa dobro. Znači, to je neko moje verovanje i to je neki moj doživljaj iz prakse. I to praktično znači, evo sad ovaj primjer, znači svako ima, uprošteno rečeno, imamo neku svoju ličnost, neke svoje osobine. I sada, na primjer, imamo ljude koji su jako oprezni po prirodi. I nema šanse teoretske da će onda uzme nešto što je možda sumnjivo, opasno, što može da ga dovede u neko nepoznato stanje. Tu je čitav jedan spektar struktura ličnosti koji nikad ne bi uzeli neku nepoznatu supstancu, neprovjerenu supstancu ili koja može da ih dovede u neko izmenjeno stanje. To je jedna ekipa nekoliko tih struktura. Imamo ovu strukturu koja ima jako izraženu tu dimenziju ličnosti, potraga za novim. To su radoznali ljudi. I oni mogu da imaju i 50 godina i 100 godina i 15. Ali hoće znači, znači, svi koji imaju jako izraženu dimenziju potrage za novim, njih vuče neka nova stvar. Da probaju, da vide, da ispitaju. To je prosto neka osobina. Kad je to mlad čovjek i kad se pojavi nešto što je novo, što je provokativno, onda njega to vuče, ta njegova priroda, da on to proba. Njegov drug, koji sedi pored njega, ako ima drugu strukturu ličnosti, strah od kazne, on neće da pipne tu drogu koji sedi pored njega. Znači, nije apsolutno druženje uslov da će sad svi drugovi da ne. Onaj koji ima strukturu da to neće da proba, neće proba. A ovo što kaže... Imamo drugove i znaju ljudi koji imaju drugove. Znači, imaš pušač, ne pušač. Imaš pije alkohol, ne pije alkohol. I sede zajedno. Znači, substance, znači neko, da kažem, ta struktura povuče ka substanci. Kada se desi? Znači, neko proba to, povraća bez veze ništa. E sada, nastupa stih Branka Miljkovića, ako si pao, bio si padu sklon. To je moj omiljeni stih koji opisuje celokupnu psihijatrijsku populaciju. Znači, ti imaš predispoziciju za nešto. Imaš neku, potencijalno možeš da razviješ neku, na primjer, zavisnost. Kad nagaziš na neku substancu, to je bilo koja psihoaktivna substanca. Ako je to nikotin, nagaziš na nikotin. Ako je to alkohol, nagaziš na alkohol. Ako je to kokain, nagaziš na kokain. Ako je to heroin, nagaziš na heroin. Znači, tvoja struktura i tvoj centralni nervni sistem zakači se za tu supstancu koja tebi imponuje tom tvom sistemu. Ako postoji, znači, kod tebe ta sklonost ka zavisnosti i jaka vezanost za tu supstancu na koju si naleteo, nastaje zavisnost. Tako nastaje zavisnost. Ja sam da pitam, tu prepoznaješ sebe u ovome što pričaš? Svakako, svakako. Da vam kažem stvar, ja nemam ovu količinu stručnosti koja gospoda imaju, ali ja pričam ono iz ličnog iskustva i iz iskustva svakodnevnog rada sa tim ljudima. Ja ne mogu sada tvrdim kolike su to količine, ali u 4000 ljudi je sigurno prošlo i sa tim 4000 ljudi je porazgovarano. Svakako da je u policiji ispovest i ispovest u kampu nisu iste. Znači, vi u policiji niste mogli da čujete nikada to što čujemo mi, tet a tet, i koje su to tragedije i kako se sve to dešava. Dešava se sve ovo što su gospoda rekla, 1000000% je istinito i 1000000% je tačno. Čak i ovdje može da se kaže još nešto novo, još nešto novo. Ovdje je tema narkomanije, a mi se bavimo tamo i bolestima zavisnosti. To stalno evoluira. Ne vjerujem sad, ne pogrešno me shvatite, mislim, molim vas, ali ne vjerujem da preoprezan čovjek ne može da naleti slučajno na zavisnost od interneta. Znači, sve evoluira, sve se pomera. Mi nailazimo gore, recimo, da dolazi čovjek koji ima uspešnu karijeru iz uspešne porodice, da ne kažem preuspešne. Odjednom je se samo jedno jutro probudio i shvatio da je zavistan od interneta, kocke, kokaina, ali sve iz jednog u drugo prelazilo, iz jednog u drugo stanje. Znači, ja ne mogu da izvučem nikakve, a što se mene lično tiče, sve to vidim. I radoznalost, i ovo što se kaže da sam bio sklon padu, imam rođenu sestru koja, ne znam, da li je imala neki incident sa nekom cigaretom i možda neko pivo do 18. godine. A ja sam sasvim bio drugačiji od nje, a rođeni brat i sestra. Dobro, sad si mi rekao... Ali ja moram da se uključim kad je doktor u pitanju. Da. Ali opet je to sve porodica. Znači, mora... Porodica, država, škola, nije bitno. Ali sad smo čuli primjer. Ne, ne, ne. Ne mora da bude... Ne, ne, ne. Ipak porodica je ta koja mora da bude vaspitna,
da dečku ili devojčici od 11, 12, 13, ko će drugi da mu objasni? Da ipak po toj drogi nešto sazna. Vi ste u pravu, ali mora da se nekom objasni šta je to da bi mogli tako naučno da govorimo, on ima neku... Ali imamo još jednu pojavu. U tim strukturama ličnosti imamo asocijalne i antisocijalne strukture. Rade namerno kontra. Znači, to ste vjerojatno se sretali. Uz inat kontriraju. Namerno rade kontra. Roditelju namerno. Rade svima, rade namerno. Društvu, zajednici. Znači, ti sada otac kaže... Kako je Branko Čopić kako govori, antiprotivni? Imamo asocijalne poremeća, imamo asocijalne crte, imamo antisocijalne. Znači, to su oni, znači, one grupe skinheadsi, oni što crtaju kukaste krstove na čelu i takve likove koji imaju neverovatnu jaku potrebu za provokacijom zajednice, sredine, porodice. Isto su oni prošli. Sad bi neko rekao, pa gde su oni odrasli? Odrasli su u nekoj porodici što su pokušavali da mu objasne, međutim, on ima to da mora da bude kontra, da bude, da izaziva, da provocira. Mi to moramo da shvatimo. Ne postoje deca i ne postoje ljudi, postoje strukture ličnosti. I kad malo razmislimo o tome, shvatit ćemo da je to zaista tako. Da mi imamo potpuno brata i sestru različitu, da imamo braću blizance, dvojajčane koji su različiti. Znači, imamo to. Znači, postoji ta razlika. Vi hoćete da kažete da je to bolest koja tera ka narkomanu? Znači, to je ono što sam rekao. A ko je to procenat? Ja mogu da to prihvatim, ali to mora da ima neki procenat. Imamo, nosi u sebi zavisnost koja se može da nikad ne razvije. I to smo pričali jednom u ovoj emisiji. Borba protiv narkomanije cijelog sveta se zasniva na tome da se spreči dotok, da se spreči probanje supstance. To je, da kažem, koncept koji je pobedio i trenutno je na snazi, da se spreči da bilo ko dođe u dodir sa tom supstancom od koje možda postane... Znači represija. Ne represija. To je represija. Nego prevencija. Ne, to je represija. Ne, usput je... Prevencija je kad vi objašnjavate ljudima da ne uzimaju drogu. Usput je represija. A kad vi dotok droge sprečavate policije, znači represija. Priroda te prevencije je represija. Ali, samo da kažem osnovu. Znači, ideja da, znači, neki je jedan od, ne znam, hiljadu koji ima potencijal, ako sadašnji koncepti, ako nikad ne dođe u dodir sa tom supstancom, on neće razviti zavisnost. A ovi što su sa 50 godina i 40, njima se slučajno desilo da su došli u nekim poznim godinama sa supstancom za koju su oni... Već imali nešto čuli i znali o tome dosta. Ma ja ne smijem da kažem ovdje zato što javno slušam. Znam ja kako ti od 40 i 50 godina dolaze u situaciju da uzimaju to. Pa gospođa već to zna. Šta da kažem? Žurke, tako dalje, mlade devojke, devojke koje uživaju drogu, daj mi crtu, da ovo, ono, kakav si ti frajer, ako to... Šta vam je ljudi? Bez. Šta bez? Jesu to zbog besa to rade? Pa kakvi bez? Ma kako to besa? Nema veze po besa. Stari čovjek koji nije prošao to u životu. Ali doktore... Ako je preskočio neku epizodu u životu, onda sad neko neki... Sapliće se na nju, to je normalno. Hoće da sad stigne, da on... A čekajte, doktore. I ako naleti na substancu. To je malo tragikomično da neki odrastao već čovjek, ako naleti na substancu za koju nije znao, onda mu se zakači zavisnost. I onda bude ovdje, ode tamo u kamp, a oni se smeju, momci mladi, a ovaj neki matori došao. Doktore, možda mi objasnite, pošto ja to ne mogu da razumem. Kako čovjek od 50 godina u 21. veku niti je znao o substanci, niti je čuo za substancu? Ja vas napitam kakva ja vezijam sa tim čovjekom od 50 godina koji hoće da uzima drugu. Ne, nisi me dobro ti razumela. Nemoj lično to da... Nego mislio na mlade devojke. Ali kako bi ja mogla da dođem u kontakt sa čovjekom od 50 godina da mu dajem drugu? On je to tako indirektno. Ne. Ne, baš kontra. Pa baš kontra. Pa rekli ste, pitajte mene kako ja... Nisam, nemoj tako da... Ja pričam o devojkama mladim koje uživaju drogu, koje se druže sa ljudima od 40-50 godina, koje imaju novac, koje imaju uslove, ekonomski su jaki, i dođe ta situacija, to je doktor sad u pravu, pa se stavi na sto, pa on razmisli, tako dalje, tako dalje. Ali samo i među tim takvim slučajevima, samo oni koji imaju sklonost, koji su u padu skloni, će se nastati zavisno. A ovi ostali neće.
ovi drugi neće. Znači, neće svi stariji ljudi koji su kasnije probali postati zavisnici. Kao što neće ni svi mladi ljudi koji su rano probali postati zavisnici. Stariji ljudi će prekinu sa drogom nego mladi. To profesor može najbolje da kaže. To ne možemo sigurno reći. Zato što ako se on zakači, baš taj stariji, imamo slučajeve da su... se desilo da on bude potpuno ravnopravno jako zavistan kao i bilo koji. Da. I to verujte mi i gore. On može da se zalegi, bez obzira što je sad on stari. To imate slučaj kod vas. On je potpuno ravnopravni zavisnik. Evo Slobodan, da čujemo. Ali sa koliko godina ti dolaze, kažeš? Pa mi od 17 do 69. A kada su ti sa 69 počeli? Pa tu sa 43-4. Uspešan čovjek, da ne kažem sad profesor, da kažem, ajde, baš ozbiljan. Počeo je po kancelarijama, kako je to išlo u to vreme, malo da se cirka, pa imao malo problema nekih. Po kancelarijama, znači nisu u izlasku, nego po kancelarijama. To sam htjela da kažem. Onda je zbog alkohola nastupio, naravno, razvod. Nije više ni u školi bio, pa malo ga kolege ćušnule, pa krenula depresija, pa počeli lekići, pa lekići i alkohol. I onda... Neko mu predložio da uzme to, je najbolje zamena. Imali smo novinara, isto 50-a godina, jedan od poznatijih i tako dalje. Da ne pričam sad, ali ovo što... A šta se njemu dogodilo? On je... Onako, narcis je jedna struktura i čovjek koji je onako voleo da dominira... Malo su ga mlađi skrajnuli, nije više mogao da prebaci, onako da viri stalno. Nema trojke više. I opet je krenula depresija, krenuli lekovi uz lekovi, vinjak i tako dalje i tako dalje. I postao je zavisnik. Ja nisam spomenuo, da vam kažem, mislim, zaista opet ponavljam, nemam trunku stručnosti kao ovi ljudi. Ja samo pričam ono iz prakse. Gospodin je u potpunosti pravu da je porodica, ali koja porodica? Ne mogu svi roditelji da završe kurseve o narkomaniji i prevenciji. Drugo, ljudi rade od ujutru do ujutru. Treće, imali smo domce koji dana porodice nemaju, koji su savršeni momci. Znači, došao je u centar, njegov krevet je najnamešteniji, on je najčistiji, najskromniji, ima jednu ovako malu ovako kuticu gde stane više nego i on se izvukao i tako dalje. Znači, ja sam, ovi ljudi se bavi strukom i naukom, ali ja sam pobornik zaista da pravila ne postoje. Ja sam gledao, sljedeće delu ću malo više o tome pričati. Izvoli, gospodine, što ste? Prvo, ako porodica gubi snagu u faktorima kriminala, narkomanije, alkoholizma i tu snagu preuzima vlasničke grupe. Prvo, u adolescentskom periodu prirodno dete ima otpor prema roditeljima i to je normalni razvitak ličnosti da on svoje roditelje smatra zastarljenim ovakvim ili ovakvim. Nedovoljno obrazovani i tako dalje. Nezadovoljan svoj roditelj. Da, mnogo jači faktor od roditelja su vršnjačke grupe. Kako da? Drugi jako važan faktor je laka dostupnost droge, o čemu Bora priča. Da. Ako vi imate dilere u krugu škole, onda će... I u školi, oprostite, molim vas. Znači, po našim saznanjima i u školi. Imate 14 godina. Ne više u dvorištu, nego u zgradi. Ne, ali to što su u školi, oni su postali dileri posle ovih... Ne, oni su se školovali da budu prosvetni radnici, nažalost. Gospodine, 14% dece srednjoškolaca u Beogradu diluje drogu. Ne, ne, ja prosite, ću vam kažem za slučaj da je nastavnik prodaje drogu. To su istraživanje. Dakle, ako imate laku dostupnost droge u kraju, u kafićima, bilo gde, ako imate u školama... Zašto je zabranjeno, recimo, točenje Coca-Cola ili bilo kog pića iz otvorene flašice? Zato što vam unutra sipaju drogu i tako vas navlače na zavisnost. Imao samo nekog na vezi, ja se vama izvinjam, pošto čekam malo duže, pa da čujemo. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da li me čujete? Da, i hvala što ste zvali, evo, izvolite. Alo. Čujem vas, izvolite. Gledam, pozdravljam gospodinu Vanju i vas sve ovde. Vidite, ja sam zavisnik, 65 godina imam. Dobro. Imam kuću tu kod VMA. Dobro. Koju mi država ne da nazad. Dobro. I sad, kako se zove, raznorazne neke stvari, od 30 godina sam zavisnik. Znate od čega? Od čega? Kako se zove ova gospođa što sedi kraj vas? Nina. Pa sve bi joj dao da uzem
da uzem drogu, pa kako može da sedi tako sa tim grudima na izvolte? Pa to... A što, ste, što je prestao? Bože. Prekinu se. Kako ja mogu da sedim, pa eto. Možda je gospodin sada hteo da kaže, postoji još jedna zavisnost koju on izgleda ima. I ako ovaj, ima, majko zaglasi, ovo mu iza čuka. Ja se vinjam, Vanja, to stvarno možda zvuči ovaj, malo... Ima ovaj, zavisnost od seksa, smešno, znam. Ali postoji, znači, zavisnost od seksa. Da. Postoje, znači, ovaj, u Americi registrovane klinike koje se bave znači, lečenjem i lečenjem. I to nije tako nerazumljivo. Zato što je taj sistem koji funkcioniše u našem mozgu i koji droga aktivira, takođe i seks aktivira. I onda u tom smislu... Jel nam se kupi to ne? Ovaj, šta te konkretno zanima da kupiš? Šta bi kupio? Ovaj gospodin, ovo sad što je rekao, naslučuje se da on ima neke te ovaj, zavisnosti. Sad je rekao... I ode kuća. Šta mu je... Ovaj... Prekili smo gospodina Bibi samo, izvolite. Dakle, ovo što je doktor pričao o toj strukturi o ličnosti da. Ili nekakvim sklonostima ka drugi, ja to nisam našao nigde u literaturi, ali se slažem da je struktura ličnosti važna za svako ponašanje, pa i o tome da li ćemo koristiti ili nećemo nešto što je zabranjeno. Da, da. Ali mi smo u istraživanju ispitivali 25 osobina ličnosti testovima srednjoškolaca, i našli smo jako niske veze između osobina ličnosti i korištenja droge. Ali skloni smo, između ostalog, tu je bilo 10 osobina koje mere sklonost ka psihozama. Dakle, nešto što se zove skoro psihoza. To je profesor Goran Knežević test napravio. Ali smo mi napravili suštinsku grešku u tom istraživanju, jer smo tražili sklonost psihozama ka u adolescenskom periodu u srednjoškolcima je pogrešno u principu. Da. Verovatno da postoji veća ili manja osetljivost ličnosti na korišćenje droge. Prema onima što mi imamo kao podatke, oko 20% dece proba drogu i prestane. Ali ogroman broj ide dalje. Nastaje. Ako probate nekoliko puta, posle ste zavisni, a onda ste... Emisija posle ručka. Poštovani gledaoci, hvala ako nas gledate od početka. Tu uvek kažem ovom delu emisije. Ako ste se sad uključili, znam došli ste s posla. Ako ručate prijatno i posle ručka, onda emisija posle ručka zaslužuje tema. Pričamo o narkomani na malo više načina. Jesam prekinuo malo pre, gospodine? Ne, nisam. Dobro. Ovako, htio sam vidim kako se sve prenosi, kako se nekad prenosilo, recimo, individualno. Čuli smo malo pre ovaj čudan način. Zašto su te ovaj, kako su te optužili? Tako što sam ja bila kući, naravno. Mislim, ja sam ovo ispričala 100.000 puta, ali evo, opet ću ispričati. Ko prvi put gleda možda ovo, tako da hoću se zahvalim svim ljudima koji prate moj lik i delo ovako dugo godina, pa znaju o čemu pričam. Ja sam optužena, ja sam kući bila. I ta žena koja je prenosila, ona je rekla da sam ja organizator. Čekaj, ona kako... Znači, postojala je grupa devojaka koja prenosi drogu u vagini. Ne, to je bila jedna žena. A jedna žena? A pa dobro, ako je jedna, onda je... Da, ja sam onda... A zašto je tebe optužila? Pa ne znam, da bi ona izašla vjerojatno ranije, pošto ona prva izašla. A na koje sve načine se još prenosi? E, ne znam. To pitajte stručne. Za te manje količine. Manje količine. Da. U džonovima cipala. Ja pričam o 80. godinama, 90. Ja se izvinjavam gledalcima, sad možda će biti to smešno. Ali to tako bi bio je jedan Albanac koji je nosio u harmonici. Za Ameriku 2 kilograma. Dobro. Ima u hemijskim, u onim, kupe se u Holandiji, one kao 12 komada hemijske, skinu, ubace i tako dalje. Onda, meni je promaklo, recimo, tvrdim, 10 puta sam bio na aerodromu i 10 puta sam pretresao, ili mi smo znali ko ode na aerodrom, 10 puta sam gledao bombonjeru i 10 puta sam gledao ovaj želatinski poklopac, dok nismo uhvatili jednoga koji nam je rekao, pa ljudi, LSD se prenosi u... Ja sam treba da umrem. Kako se prenosi u... Želatin, ono što se poklapa u to vreme. Što se pokrije, da. Pa pokrije se to u nalivu. LSD možeš da staviš u tako hoće. Pa bile su one slikovnice Supermana talje. Ceo papir A4 je u tim tačicama. Ti uzmeš makaze i sečeš jednu kockicu, gutaš i to je
uzimanje. Što se tiče ovog modusa, što gospođa, pardon, sad je novi gospođa, a ovo je kaže, mi smo imali slučaj, crnci iz Nigerije, da, dolaze avionom do aerodroma Beograd, odatle idu za Italiju. Da. Oni su gutali, to je ampulica od 5 grama, da, oni su gutali te ampule, dobro, i onda ih izbacili. Ništa ne jedu, recimo, 2-3 dana da ne bi došlo do toga, presednu za avion, odu za Italiju. Šta se desi? Oni padnu u Italiji, dobijemo cirkularnu depešu. 5 Nigerica i crnaca smo u roku od godinu dana ili 6 meseci uhvatili. Na koji način? On siđe sa aviona, služba odvede ih u urgentni centar, snimaju... Isprazanje creva? Ne, snimaju. Dobro. I vidi se te ampulice 30. Brojimo, tačno znamo koliko ampula ima. Onda smo iz Egipta imali jedan bračni par, on je bio u drugom stanju. Pa ja ne mogu sad, imam djecu, pa mislim da je to bilo 6. mjesec. Ona je u polnom organu nosila to sve. A ne bi posumnjio da na trudnicu? Pa nikad ne može da posumnješ. Da. Ja sad ne bi smeo ni da možda neke stvari koje smo mi našli da kažem. Ne bi smeo da kažem. Ja, kad bi vam rekao, ti bi rekao da to nestvarno. Aha, užasno. Ali ja mislim da to i rečeno, mislim, u novinama i tako dalje. Ne, ali ne smiješ da daješ ideju. Ne, da. Ne, ozbiljno. Ne, recite. Dileri droga imaju strašno bolje ideje nego mi što se bavimo. Nevjerojatno silni. Tako da se ne sikire na za njihove ideje. Evo koja je ideja bila. Heroin može da se, kako ja to da objasnim, da bi gledalci shvatili. U Coca-Colu može da stave. Kad dođu i pređu granicu, jer strahom Coca-Cola ostane 300, 400, 500 grama, recimo, heroina. Kako, sad ne mogu flaše? U odeći. Natope odeću sa to, pređu granicu, osuše, pređu granicu. Recimo, kako pas reaguje na to? Pas kao pas. On je Još je da ga išamaraju, on skače. Ne, on to osjeća. Pa sve oni pokušavaju računajući da taj pas neće biti najedom. Nema toliko pasa da može baš da svaki granični prelaz da to pređe. Sam te pita, je li taj pas isto narkoman u stvari? Ne mogu da pričam o tome. Ja znam, pošto sam bio načelnik, ja sam imao knjigu od, kako se kaže, potpisanu od predsjednika suda tadašnjeg bilo, gde je svaka droga koja uđe u gradski sud, koja se oduzme, piše se. Ja želim to namerno da kažem, da ne bi bilo neudomica. Dobio sam zahteve od brigade, tada je bila brigada, koji su imali pse i sad ih imaju, da im dajem određene vrste droge da mogu da ih na to... Da se ih navuku da bi mogli da reagiraju. I naravno, nikad ih nismo dali ni jednu vrstu droge, dok predsjednik suda ne da dopis da tu količinu iz te i te kese izvadimo i damo na... Dobro, ti sad govoriš o kesicama. Šta je o 600 kilograma koji su nađeni u sefu banke? Ne se znaje. Ja vas, Banja, 10 puta sam ti rekao. Ja ću biti bezobrazan i nikad to nisam radio. 600 kilograma u državnoj banci. Dobro, možda se skoncentriš. Mi smo večeras našli 600... Znaš ko je to govorio? Znam, Mihajlović. Mihajlović. Ja sam držao predavanje u Belom dvoru gore pukovnicima, majorima, za ta ratna škola. I tada su me navukli dva majora iz Valjeva, jer sam ja to... Šta, majori te navukli na drogu? Jer ja sam njima ne, nego sam predavanje izvršio o tome i onda mi pitaju za to. Ja im kažem. Ja koliko sad trenutno znam, ovo nije smešno, krivičnu prijavu imaju oni koji ste gledali na televiziji, koji su one velike, kako se zove, ubacivali u... Sefove. Iz sefova kad su vadili, ubacivali u termoelektranu. A on je rekao da je to sve bilo ulično na paketiće. Gde si ti vidio na tom? Ja se sjećam... U tom snimku nije bilo paketiće. Nisu bili paketiće. Ali da te pitam, kako mogu da bace drogu u balama, tako dalje, a da nema potpis? A nema potpis? Pa nema, kako može? Pa mora da ostane, mora da bude krivična prijava protiv NM. Mora nešto da bude da bi mogli da unište drogu. I gde je ta droga na ulici onda postoje? Ne, nisam to rekao. Nemoj da mi ubacuje šta što nisam rekao. Ali ja ti govorim kao čovjek... kakav je postupak. Otišao u Rumuniju preko Dunava, dobro. Znaš kako se uništava droga? Kako, spali se? Samo sačekaj da ti objasnim, pošto vidim da je sumnja. Znači,
Škero je bila tada predsednik suda. Vrhovnog suda. Nenajavljeno dolazi sa istražnim sudijem i tužiocem u moje odelenje. Ja sam uvek, kad sam imao 50-60 kg droge koja se zapleni. Prethodne godine, one godine, sve one droge koje sud nije presudio. Kad se presudi, mi dobijemo kopiju presude i onda ti odvajaš posebno, kad oni treba spaljivanje, da to možeš da uradiš. Šta se radi? Ona dođe u moju kancelariju, ja se preznojim jer znam da je frka ili ne znam, nikad se ne zna. Ona kaže, donesi drogu tu, knjigu uzme moju tamo da ja to, ti izručiš. Ja sam to odmah izručio, ona kaže, pa ja odmah izručim i ona uzme knjigu i kaže, 158 broj. Oni traže 158 broj oduzimanja, meri, veštači, radi šta god hoćeš. Jel se pali to posle? To se stavlja u posebnu kutiju ili kutije. Dve marice dođu dole u koc u gradski sud. Sudija, tužilac i ona osmotre kako uđe u maricu, idu kolima za tom maricom, odlazi se u termoelektranu Obrenovac, odlazi se na ne znam neki nivo i ubaci se droga. I kad meni kažu da smo mi spaljivali šećer, ja kažem jeste, nisam ja spaljivo. Spaljivo je tužilac i sudija. Jer on je bio u inspekciji, nisam ja. Tako da znaš o čemu se radi. To je špekulacija. Kaže, 7 meseci si bila u istražnom zatvoru. I koga si sve sretala tamo? Sve. Pa ne, srela sam dosta ljudi koje nisam baš dugo videla. I čak jednu devojku iz grada sam srela, ona je devojka tu od jednog dečka koga sam ja znala. Ja nisam mogla da verujem koliko je ljudi tamo koje ja poznajem. To je strašno bilo meni. A zbog čega su uglavnom? Ne znam. Evo ja ne znam. Ali zbog narkomanije ili zbog nečega? Pa ne. U Dubaju. Ima svakako. Aha. Ali, uglavnom, ne bi verovala, nisam ni znala gde su ti ljudi, da mi nisu mahali tamo s pozora i to. Dobro, a kakav je tretman prema devojkama tamo? Pa, tretman. Mislite što se muške strane tiče ili zatvora? Ma ne, uopšte, u zatvoru, da. Pa, onako. Nije baš nešto da ti svako pozavidi, ali nekako... Ja sam se brzo adaptirala, što se mene lično tiče, a ne mogu pričam... u vezi drugih ljudi, ali što se mene lično tiče, ja sam to brzo nekako se navikla na taj tamo režim i to sve ustajanje. Dobro, ja sam trenirala 2 puta dnevno, više ne znala što da radim, pa sam trenirala ove devojke iz sobe, terala ih tu na sport i tako. A koliko si imao u sobi? Pa bila sam prvo 4, bila sam s nekom francuskinjom, što je otela onu devojčicu od... Aha, a što su dale? Što je bilo, pa onda ova jedna isto bila za drogu, ona je pokušala nešto da prenese preko... iz Bugarske nešto ovde, nemam pojma, pa je ona izašla nešto ranije isto. I još jedna tu devojka isto je bila za drogu. Pa da, većinom su za drogu. Dobro, a kako oni se snalaze? Su imali krizu dok su tamo? Da, oni svi piju mnogo lekova. Znači, mnogo lekova. Ja tamo nijedan lek, na primjer, nisam popila, jer ja nekako sam se osjetila kao da sam ne znam gde i da moram samo da budem u pripravnosti. Nisam sebi dozvolila uopšte nijedan lek da popijem. Tako da i te lekove koje sam do tad pila sam ranije za smirenje lekova, sam prestala skroz da pijem. Jer mi je trebalo nekako da... A kako se snalaze ako nema lekova? Ili kako napaljaju lekove? Pa tako što ti psihijatar gore u bolnici da odeš kod njega, prvo napišeš molbu, da ideš, onda sačekaš da te oni prozovu, pa sad do tad, ko živko pretavali, oni te prozovu u jednom momentu, ti odeš gore, oni ti prepišu lek i onda ti daju terapiju svako jutro. Nekad kasne te terapije, pa svi ono... Vrište, deru se i čekaju. Evo, imaš ovog čovjeka koji je radio u zatvorskoj bolnici pored tebe. Pa, jesam, da. Kako to izgleda? Pa sad se setih, ja sam mlad bio tada kad sam radio. Koje godine? 98. Pa to je verovatno se... I tako sam, pošto sam tek počeo da radim, i valjda što brzo tu čuje. I noćno dežurstvo, i zovu mene hitno kao nekom pacijentu nije dobro. I to na narkomaniji. Kad dovode jednog jako poznatog glumca i ja se iznenadim onako, obično čovjek glumca vidi na televiziji, kad ga vidi uživo, još ga vidim u zatvorskoj bolnici na narkomaniji. I dovode ga oni kod mene, a on onako bolni grč kao, jao doktore, strašno me, ja sam onako sav onako teatralan glumac čovjek. Tako me boli rame. Strašne bolove imam,
pa se previja, pa se... Znači, čitav jedan program tu nastupa njegov i onda kaže, meni jako pomaže Trodon, to je lek ovaj koji oni da koriste, da, malo opijatni taj analgetik. I metadon su dosta ovaj, bili sad. Pa ne može tražiti metadon baš. A kaže, Trodon mi jako, a pre toga je cijelo to njegovo previjanje i zazijanje. A ja onako, jesam bio mlad, ali sam ja iz urgentne psihijatrije došao, ja kažem, ovaj, nećete moći da dobijete ovaj... može samo bencedin. A tog momenta, kad sam ja rekao može samo bencedin, samo prestade ona predstava. On se ispravi i kaže, daj bencedin. Odustade od ovoga, pošto nije prošla predstava, kaže, daj bencedin. A sad mi reci, kako ulazi tamo, ovaj, ulazi li u zatvor droga? Pa, znaš šta, ono što tada, kad sam ja bio, bila jedan slučaj ovaj, neke... rođendanske torte, ovaj, pošto ima tamo odeljenje. Gde svećica bila? Ima odeljenje ove... ovaj, ima, znači, u zatvorskoj bolnici... Znači, zatvorska bolnica ima odeljenja, znači, za narkomaniju, za alkoholizam, za psihoze i za ekspertizu. Znači, i tu su ovaj, na meri ljudi koji su dobili, znači, presudu da su zavisnici ili da su ovaj, alkoholičari napravili neko delo i tako dalje. I sad su ekipa tu na narkomaniji su ili narkomani ili dileri koji se interesantno predstavljaju kao narkomani. To sam tada prvi put čuo da postoji. Nisam ni znao. Kaže, ovaj, jedan dobar broj dilera, profesionalnih ovih 70%. Dilera, oni uopšte nisu narkomani. Nisu narkomani, ovaj, oni, ne, ovaj, jesu narkomani, 70%. Ali kažem, ozbiljni profesionalci retko su pravi narkomani. Ali odmah kažu da jesu. I onda, zato što dobijaju meru. Pošto se, mi smo jako, mislim, napredovali nekako u tom polju, pa neki malo to izlopotrebljavaju. I to je meni bilo paradoksalno. Sad neki čovjek trči da kaže da je narkoman. Međutim, zašto? Zato što on ne dobije kaznu i ne ide u zatvor, nego ide u bolnicu. On ide u bolnicu i normalno da mu se tamo bolnica, pa tamo imaju, ne znam, lečenje, pa mnogo lakše leče. I onda oni se tu, i onda to im dođe ko seminar, tamo skupe se. Ovi što su popadali, ovi ovaj, ulični i ovi profesionalni. I mislim, bukvalno je bilo kao oni tu sad razmene iskustva profesionalna i tako dalje. Gde su pogrešili? Ellen bila neki rođendan i sad napravila neka žena kao muž u tortu. Međutim, sreće ovi iskusni tamo ljudi, stvarno odlična ekipa ovaj, i pozdravljam ih ovog puta. Svi su stvarno profesionalci maksimalno i malo pretraže tortu. Kad ono torta sve u njoj napravljeno, spakovano unutra i ti kad vidiš torta. Sad, ali ispusti kad ček da vidio malo u torti šta ima. I šta je bilo sve? Naravno, pa kao neki paketići, malo ovo ono. Pa dobro, dođe danski paketići. Tamo je zabranjeno kad dođe devojka ili supruga da se ljube usta. Zašto? Može probati? Preko usta su paketiće prebacivali. Ozbiljno? Ja ozbiljno. Pa kaži mi kako ovo je drugačije. Jer osoba koja dođe da posle tu ne pretresaju usta, dok nisu ukapirali, da bi to bilo prolazilo. Šta si rekao malo pre u pomoranđu isto? U pomoranđu ubrizgaju to i pojede pomoranđu. To se zavisi od onoga koji ima para da ubrizga to. A znaš šta je tu fenomen? Da. Koji ja nisam mogu da napišem knjigu. Da majka donese sinu ili čerki u tamo drogu. Ajde ti meni to objasni. E, to nikad sebi nisam mogao da objasni. Mora, zato što je zavisno... Zna njegove krize, ali tako? To su fenomeni koje... Vanja, samo jedan slučaj, evo, da dopunim ovu priču. Jedan pacijent koji je ležao u zatvorskoj bolnici, narkomaniji, teški narkoman, on je ležao zbog ubistva. Narkoman koji je ubio rođenog oca. Čovjek je, znači, dobio penziju i ovaj, naravno, odmah, kako je on dobio penziju, kako je on, odmah mi daj pare. I sad oni njemu kažu u toj rekonstrukciji, on je stalno njemu davao. U nekom momentu taj jadni otac je rekao, čekaj da prvo ne znam šta plate. Tog momenta ovaj raspomamljeni zavisnik koji je ukrizirao, on je njega ubio. Znači, tog momenta ga je ubio. Znači, čovjek svoga rođenog oca, samo da bi uzeo, znači, hitno da ide da uzme drogu. Ubio je rođenog oca. Ima jedna strašna priča koju si mi, jednom si pričao, hoću da je ponoviš. Ovo je prvi put jedna majka koja je dolazila, kada je prvi put došla smirena kod tebe u kancelariju, šta se dogodilo?
To je ona medicinska sestra. Da. Imao sam je tu ženu koja je došla ko mene da traži pomoć za sina, koji je bio narkoman. Da. I onda u toj priči i u svemu tome, mi izađemo u susret, izađemo u susret. Nema to izlađenje u susret. Mi idemo, ako nađemo drogu, možemo da pravimo proces. Ako nema droge, ništa toga. Ali to nije mnogo bitno. Znači, dečko je bio navučen strašno. Posle godinu i pol, dve godine, saradnik kaže za nekog tipa u toj ulici, a mi ne znamo ni ime, ni prezimene, nego po nadimku znamo kako se stanuje. I napravi se, kao što treba da se napravi ekipa za realizaciju. I, znači, jedan izađe, ajde sad opet što kaže Bibo da ne opije, ba dobro, to oni znaju. Od tri klinca koje su kupili drogu u tom stanu, sva trojica kažu, kupili smo od majke, kaže, njega nismo ni videli. Ma daj bre šta pričaš to, koja majka? I meni upali kliker da je to ona. Mi upadnemo unutra, uhapsimo majku, uhapsimo njega. Žena kada mene je videla, ona padne na koleno, možda zamislite majku koja dođe da traži pomoć za sina, dođe da prodaje drogu. Ja sve znam šta je to bilo. Znači, natereo je, on leži u krevetu tamo, on izvona, on radi za njega, on paketić da, tako dalje. Nego da njega da skloni. Da. I tu nema razgovora. Ona strašnija priča još, kada je došla prvi put, kada sam mogu da odem da razgovaram sa svima. A, imao sam slučaj, to doktor i verovatno, a da, vi ste bili gore u bolnici. Bibo, dođe žena, vama to nisam pričao, dođe žena i kaže, dve godine dolazila kod nas u droge da nas moli da je spasimo sina, da je spasimo sina, da je spasimo sva oronula. I jedne godine ona dođe, ja vidim nije to od žena ona koja je dolazila, vidim da se popravlja, živimo, sedne, kaže, ja sam došla kod vas da vam kažem da je moj život počeo da se dešava. Ja kažem, kako se, se nešto... Misliš, ti se kaže, ne, kaže, on je umro. I ja kad idem kod njega da ga obiđem na groblje, ja se sitno s njim ispričam, znam da je tamo i da ne može ništa da radi. Ovo je istinita priča, ljudi, ja vam ne pričam laž. Bilo bi glupo da pričam laž. Kao što je bilo, evo, zbog doktora, došao je čovjek iz Holandije, oterali su ga iz Holandije, bio oženjen sa Holandžankom, imao je dete i ova verovatno je htela da ga šutne, nameste mu policiju. I oni ga šutnu iz Holandije, dođe ovde, uhapsimo ga u Šibici kod, kako se zove, gde su bile lepe kafane u Makedonskoj. Lipov Lader, tako? Ne. Šumatovac. To je bilo tada 80. godina. I ja kad sam s njim razgovarao, on kaže, u Holandiji prvi put sam tamo bio jedan ovako lopovčić, bio je lopov. Kaže, ušao sam, ljudi doneli su LSD, kako sam uzao jedan LSD, tako me ekser zakucao za glavu. Navukao se sa jednim uzimanjem LSD-a. Tako da ima toga. Sad sam teo da pređem malo, pošto je interesantno, dok sam pred emisiju pričao, ti si pričao način na koje bi mogli da se leče ljudi. To je slično onome što vi radite. Pa da. Kako su u komuni ljudi leče? Kod nas u kampu je to organizovano. Imaju radno vreme, da kažem, ceo dan je ispunjen, ali to sad ne možeš nekome reći da radi baš ceo dan, nego mi gledamo da im ceo dan ispunimo. Ustaje se u 6:30, obavi se to molitveno. Čekaj, prvo, oni dođu svojom voljom ili... Da, svojom voljom. Znači, samo ako je došlo svojom voljom... Pa, znate kako, svojom voljom uz nagovor porodice, sitne neke ustupke, ponekad i ucene, ali ne radi se tu sad da oni njega šalju tamo negde s karanfilima, mislim, i tako. Neko zaista zbog svoje strašne situacije mora da dođe, neko neće, pa ga malo ucenjuju, pritiskaju i tako dalje, ali bez ikakve prisile. Znači, mora čovek doći svoje voljom, ne može niko da suspenduje slobodnu volju. Po dolasku mi insistiramo da dođu sa izveštajem lekara neuropsihijatra, ako je to potrebno da piju lekove i koliko im lekar prepiše po uputstvu lekara, mi im dajemo lekove, znači niti manje, niti više od onoga što bi im davali, jer znamo da u Drajzerovoj leži se 7 do 15 dana i u svim drugim bolnicama oni izlaze i lekove piju kući, najčešće zloupotrebljavaju. Nekome lekovi ne trebaju. Tu kod nas kad dođu, izvrši se taj nekakav, da kažem, prijem, odredi im se neko ko će biti sa njima. Mi ne praktikujemo tog baš kao u drugim komunama Anđela Čuvara, gde bukvalno čovjek sa čovjekom ide u toalet i tako dalje. Malo ipak ostavimo im neku slobodu i intimu, da li to valja, da li ne valja, ali mi smo se na to odlučili. I tu kod nas taj čitav neki, da kažem, tretman traje do 30 meseci. 30 meseci? Da, da. To jeste izolacija, ali nije izolacija da sad on nema dodira sa spoljnim svetom. Oni posle određenog vremena idu kući na vikende, borave tamo i od 15 do mesec dana, u zavisnosti koliko su proveli u centru.
onaj koji ostane u centru mesec dana, on svojevoljno izađe, da recidivira, da ne recidivira. Ljudi koji se godinama, evo ovaj, bili smo prošli put u emisiji, pa se javio čovek koji je 10 godina na metadonu, mislim. Svaka terapija podrazumeva posle toga i neuspeh možda. Imaš samo nekoga na vezi pa ćeš nastaviti. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Pozdravljam svi u studiju i htjela bih da kažem svoje mišljenje. Prolazim prosto. Recite. Čekajte, čujete vi šta govorim? Ne. Molim vas samo reži, pojačajte, ne čuju ljudi u studiju. Imam iskustva sa drogom. I htjela bih da kažem nešto, da napomenem iz svog ličnog iskustva. Kad puno me nervira to kad kažete na televizoru, svi vi imate svoje mišljenje i imate neka iskustva sa tim. Ali nervira me to kad neko kaže da su roditelji krivi. To nema veze, jer ja znam roditelja koji nikada nisu brinuli o djeci i koji nisu nikada potegnuli za drogom. A znam roditelja, mislim, iz svog vlastnog iskustva pričam, koja sam delala djetom dan i noć. I znam od prvog dana kad je moj sin počeo da se drogira, 4 puta sam ga slala na liječenje, svaki put sa svakog liječenja je došlo sve gori. Da. A koliko godina ima? 30 sad je. 15 godina problem, 15 godina problem i nema nikakve veze sa familijom, nema nikakve veze sa kako sam ga odgajala, nema nikakve veze, jednostavno kao da mu je to neka sudbina. A šta koristi on, gospodine, šta uzima? A šta koristi, šta stigne? Ako nema para, onda heroin, ako ima para, onda kokain. Mislim, kokain je droga za bogate ljude. To je... A čime se on bavio? Dakle vam para za sve to? Čime stigne? Što stigne, pokrade iz kuće. Ja prodaje stvari iz kuće, jel? Pa tako, da, nešto i tako. Da ne uhvatim. Ali dobro, htjela sam samo da kažem, kad čujem tako da pričaju ti stručnjaci samo da potiče iz familije. Ja znam od prvog dana kad se moj sin počeo drogirati. 4 puta na liječenje, nema što nisam radila. Ali ima oca on? A ima i oca, da, i sve smo pokušavali, ništa nije vrijedno. A imate još dece? Pa da, ali ovaj ne bi spominjala, ovo drugo je, ovaj dolje, ona gore. A da vas pitam, gospođo, u kakvim ste ga sve stanjima zaticali? Šta ste doživjeli se uz njega? Šta sam ja doživjela? Ja to najvećem neprijatelju ne bi poželela da se dogodi šta sam ja doživjela. Ja sam na kraju, slušam sad toga tamo milicionera, što je... On je, mislim, neki komadan. Bio, da, dobro. Kad kaže da je došla majka i kaže ja sam sad počela da živim. Ja sam odigla ruku svog sina. Kako? Šta ste sve doživjeli pa morala te to... Pa šta nisam doživjela? Šta nisam doživjela da ti ideš da spavaš, da misliš na njega, da ustaješ, da misliš na njega, da kad ćeš otvoriti vrata, je li mrtav ili živ. To ne zna onaj, nego onaj ko prolazi kroz to. Svaka čas svim tim gostima tamo što sjede. Da. Ali ja sam za njih veći stručnjak nego. Pa dobro, da ste stručnjak, možda bi ga izlečili već. Pa ne bi, nema lijeka. Mislite da nema lijeka, gospođo? Nema. Je li on išao na lečenje neka? 4 puta, poslije svakog lječenja je došao sve gori. A gde se lečio sve? Pa ne bi išao tamo Zato što mora opet da ide, dobro. I koliko rekao ste, to sam zaboravio, koliko imao godina? 30. Jesi ženio? No. Je li imao devojke usput? Pa tako isto, znate, oni idu sa tim djevojkama s kojima mogu da rade. Znači iste... Da podržavaju jedni druge, znate. To je ovo što... Da, da. Ja znam, mislim da znate šta mislim. Aha, a recite mi, znači one su bile narkomanke isto, htjeli ste to da kažete, jel? Pa tu i tamo. Aha. Pa jeste vi bar pokušali da ga ubedite kad naiđe neka devojka za koju bi mogao normalno da živi, da se oženi, da se skrasi? Pa znate vi Recite. Da vam kažem, vi možda nemate iskustvo koje ja imam. Dobro. Pa njih ne zanimaju djevojke, njih ne zanima ništa. Njih samo zanima kako da se naduvaju. Da je samo naduvanje, to ne bi bio problem, nego vi rekao ste da je bio i heroin i kokain. Samo... kako da uzmu to. To njih zanima. Njima je čitav život orijentisan i minut, sekund,
i šekend, i jutro, i večer, kako da dođe do toga. Njega ne interesuje ni roditelj, on bi ni roditelj, ni rodina, ni djevojka, ni niko. Mislim, to je... A recite mi šta je, gospođa, jel ona koristi ovaj špric, jel... Pa mislim sad da ne, ali jesu. A znači da je koristio, jel tako? Ja, kad sam ja taj špric našao, moj se sjet srušio. A se treba da... Pitaš, gospođe, je on bio u zatvoru? No, nikada nije bio problemu sa zatvorom, sa zakonom, jer nekako je uvijek, dosta je inteligentan i pametan i uvijek je uspio da izađe, mada sam ja preživljavala 10 puta da dođe u, da završi zatvor. A da li je bio u državnoj instituciji za lečenje? Pa ja sam plaćala i privatne te liječenja i išao i u države. A kako privatno? Ajde, molim vas, kažite mi kako privatno. Pa privatno sam plaćala. Ja ne razumem kako to može biti privatno. Pa može biti privatno jer ja živim u inostranstvu. A vi ste u inostranstvu, dobro. Ma vidi se, dobro. A šta da vam kažem, gospođo, da bi neko mogao da se... U narkomaniji je dve stvari. Fizička kriza i psihička kriza. Ta fizička kriza mora da se skine izolacijom. Ako nema izolacije, ne može da bude izlečenje, da znate. Znači, ono da bude lečen tako što će mu doktor davati metadone ili neke lekove, onda to pije kod kuće, nema. Morate shvatiti da čovek koji je narkoman, da on nema volju da izdrži krizu. Krize su vrlo, vrlo opasne. Vi ste u pravu, ja sam... Više puta je video kad je čovjek u krizi, to da vam kažem da se zgrozite. To normalan čovjek ne može da izdrži. Tako da se oni u stvari plaše te krize i zato on nikad nije mogao da se izvuče totalno. Da bi neko imao pokušaj da se skine sa droge, mora biti izolovan. Evo, ovde su stručnici, ja to tvrdim. Pa kako da ga izolujem? Pa to ako je bio u privatnom, pa evo postoje mesta u kojima su... Ali mora biti 100% izolovan. Da ne može da dolazi droga, da ne može da dolaze osobe koje mogu da mu donesu droge. Evo Drajzerova gore. Da. Šta? Kao ja ne omalovažavam lekare gore. Ne može na onakvom javnom mestu, ja tako zovem javno mesto, da bude gde mogu oni u prozor da gađaju sa kamenčićima i tako dalje. Ili bi je pitao gospođe nešto? Pa lijepo je opisala, stvarno je jasno. Jako teška situacija i opet se vraćam na to da kažem samo da završim ovo. Onaj ko nije prolazio prosto, on ne zna šta je. A recite mi, od koliko dugo živite u inostranstvu? 25 godina. A on je tamo počeo se drogira, znači, jel? Ma je ako naslala vama pare. Nema veze. Ali je li ikad radio ovaj? Isto je to. Je li ikad pokušao da radi? Pa on radi. On radi, jel? Da. A šta, čime se bavio? Pa tako. Radi jer mora da radi da bi pokrivo svoje zahtjeve, jer ja ne dam para. Aha, pametno. Ja ne dam jednog centa, mislim. Pametno. I nemoj da mu dajete pare. No. Ajte ovako, gospođo, vi, pošto imate to iskustvo teško, recite neku poruku roditeljima. Poruku roditeljima? Pošto ja sebe smatram zaista da sam bila roditelj i da sam pokušala sve, ne znam šta da kažem. Ne znam zaista šta da kažem, ali znam jednu stvar. Društvo. Jer djeca idu. I danas je to kao postala moderna ta droga i modern način života i to. Ali roditelji treba da postavite pažnju. Jeste li za kontroliš da se kontrolišu ko policajac ili da budu fini s njima? Sa decom, ne znam. Ja sam stvarno strog, stvarno strog. Hvala veliko, vidim da vam je teško, ako ne znam da li smo vam pomogli imalo, ali evo, Boro, ti govoriš uporno da 10 hektara bi izlečilo koliko... Pa dobro, to su moje vizije neke. Pa ne, vizija je vrlo dobra. Naravno, ja ne govorim sada o 5 hektara, 10 hektara. Da. Biba je to lepo isto rekao. Institucija mora, ne omalovažavam vaša, nemoj da me pogrešno zume. Ne, nijedan moment. Ova država bi morala da napravi, kao što imaju sigurne... Mi se zato inače zalažemo. Da, kao što ima sigurne kuće, zašto ova država, toliko zemljišta je napušteno, ne bi napravili te komune? Ta komuna, kao komuna, meni je malo ružna reč komuna. To je jedna poljoprivredno dobro, ajde tako da ga nazovemo, koje je totalno izolovano. Radno. Ne, prvo je fizički izolovano. Dobro. I onda u toj komuniji. Tačno se zna
ko šta radi, koliko njih mogu da borave tu, ko brine o radnoj terapiji. Ja ovako razmišljao sam, recimo, 4 sata mora biti fizički rad, 4 sata rad na sebi. Što znači? Ko je za slikarstvo, ko je da uči, da čita knjige i tako dalje. I sat vremena banja, ako znate šta je banja. Znači, ja se izvinjavam što ovako malo sam savremen. Znači, topla kupka i ono sve što postoji, da može čovek da malo organizam potkrepi i da bude u normali. Nema odlaska posle mesec dana. Ja se s vama ne slažem. Zašto? Ja nisam rekao mesec dana. Kod mene se odlazi posle godinu dana. Dobro. Znači, nema odlaska kao u vojsci na redovno odsustvo. To ne može posete osim samo roditelja. I to psiholog mora da oceni. Da li to je roditelj? Psiholog i neuropsihijatar. Da li to je roditelj? Bi trebalo dođe za tih godinu dana da ne poremeti ponovo to dete. Da mu ne poremeti psihu. Posle toga treba tim da ovdje kaže kad treba da izađe, gde da ode, znači ljudi koji se time bave, ali sa jednom varijantom da kad jedan put ode iz tog centra, više je vraćanje njena. Šta to znači? Pa nema, ako prekrši to što je rekao gospodin. Znači, ako se uhvati za drogu, pa kao ajde da ga vratimo ponovno tamo. Ne, recidivi, ne. A šta vam da s njim radite? Pa čekajte, država pokušala nešto da uradi. Pa čekajte, kad neko nešto pokuša da uradi, pa ne možemo na 20.000 puta da iste greške pravimo. To je moje mišljenje. Nemojte sada vi pomisliti da sam ja u pravu. A ja moram doći kod vas da mi kažete gde je to, volio bi, ali kad bi mogao i da budem tru, a to je neizvodljivo, verovatno, 3-4 dana da ja to stvarno... Zanimalo bi me, stvarno bi me zanimalo. Evo, imao sam opet na vezi nekog. Dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan, izvolite. Da li me čujete? Da, čujemo vas. Recite. Me čujete? Da, čujemo vas, izvolite. Evo, ako se htjela je ovdje izgleda. Htjela sam da vas pozdravim, da pozdravim vaše goste. Htjela sam da vas pozdravim i da pozdravim vaše goste. Isključite samo zvuk na televizoru, molim vas. Isključio sam. Evo, okej, izvolite. Htjela sam da pozdravim vas i vaše goste. Htjela sam da postavim... Recite. Htjela sam da postavim jedno pitanje. Šta misle vaš izgled? Šta je gore? Da li je gora kocka, zavisno se kocka ili droga? A zašto... Ja lično imao sam kutu, pošto je moj sin bio zavisno se kocka, ja vas sad ne izgledam, pošto sam učitelj televizije. Samo pričajte vi, recite. Tako da to, mislim da kocka je gora od druge, jer je druga pojedinca, a kocka pojedinca nisava, a kocka nisava celu pojedinicu i ne traju samo to ulice kocka. Šta se dogodilo, Savšice? Prvo porodici i prvo porodici. Mislim da je kocka mnogo gora, ne razvijam se za dionice i sad ja znam, tu dolaze samotaši i tako dalje i tako dalje. Sve ste videli to, a nažalost mi reklamiramo na televizor i to naši istotnici sportski sigurci reklamiraju. Recite mi, jel vaš sin je... Ja to ne razumem. Ja ne čujem, gospodine. Nije biti jasno. Moj sin je to nažalost bio dobar det. Ne treba vas ništa, pošto sam učitelj televizije. Aha. A vaš sin je umro, je li tako? Moj sin je preminuo 4 mjeseca. Da je od srca bio sportista, igrao je, bio se bale. Ali da li me čuva to? Da, čuva vas. A kako vežete smrt njegovu i kocku? Zašto? Sad ću da vam kažem. Sime se, sad ću da vam kažem tako. Tako što je imao sime presije... Dugovao pare. Dugovao pare, jel? Vanja, nisam vas slovo, pošto mi učitim televizor. Sad ću samo da se ukratko da vam učitim. To su stalne presije, to su dugovi. Ja sam vratio dugova zato da ću mogu da kupim 3 stana. Samotačima i zelenačima ničak dosta nije i oni su nema kraj. I to je presija, to su stresevi, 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 stresevi.
On je bio sportista, a sad mentalno je bio sudjer u malom futbolu, potrećen u njimu, pošto je bio van serijski futbaler. Dobar desko, svi su ga volali, sve pare koje je on izdao, pozajmio na kamatu, na ovo, na ono, nije potrošio jedan dinar na sebe, nego na sve, na grupove, na društvo, na druge ljude. Nisam za sebe ni ljudi. A tu je grupa od opisa, a to su drugi koristili. Tako da nisu prepoznali u njemu dobro čovjeka, nego su vidjeli koriste njega. Hvala vam, gospodine, hvala vam, gospodine. Ali to je ista stvar tako s kamatašima. Isto ovde i kod dilera se zadužuje, ali tako? Ista je priča. Mislim da ne treba te zavisnosti, ja mislim da nema... To doktor može predati priča, to je zavisnosti. Nema velike razlike. Zavisnost od kocke, to je registrovana bolest zavisnosti. Znači, em što je bolest zavisnosti, em što postoji lečenje od te bolesti. Znači, tretman zavisnika, zavisnik od kocke. E sada ovo... Mislim, paradoksalno i besmisleno je porediti sad, kao šta je gore, šta je bolje. Nema, mislim, da li je gore biti kockar ili gore biti narkoman. Mislim, ne znam ko bi to mogao sada da proceni. Očigledno i jedan i drugi roditelj, oba roditelja koja smo čuli su očajni. Ovaj čovjek je izgubio sina i smatra da, što je možda i moguće pod tim silnim stresom i pod silnim dugovima i pretnjama, može čovjek da dođe do poremeća i mlad čovjek dobio očigledno neki srčani problem. Čuli smo ovu majku koja je učinila sve što je mogla i rekla ne vredi, to je sudbina. Čak roditelj kad kaže to je sudbina, znači na kom je nivou doživljaj, sve je učinjeno u njihovom sistemu, to je maksimalno užasno. I tu ne možemo, neki kockar koji ima taj stepen kockanja da je sve proneverio i potrošio, narkoman koji je sve potrošio, znači to je taj krajni stadion tih zavisnosti. Jer oni uništavaju imovinu i porodicu i te porodice ostanu u dugovima i sve prodaju, kao što je ovaj čovjek rekao, i to je ta posljedica tih bolesti. Zato su to tako teške bolesti. A narkomanija posebno, pa i kocka. Uz uvažavanje ove u stvari divnog pristupa gospodina i želje da se narkomanija na kvalitetan način leči, mi imamo svetsku statistiku da bolesti zavisnosti od psihoaktivnih supstanci su jako mali procenat, od 3 do 10% maksimalno je izlečenje. I to je veliki procenat. I to je veliki procenat jer su neki to davali malo više, ali negde... Kažem, na primjer, da je 3%, da kažemo, neki procenat, što je strašno malo. I zašto je to malo? Razlog nije u tome što je loše lečenje, nego zato što bolest zavisnosti nije supstanca, nego ličnost. Ono što sam na početku rekao, da ličnost uslovljava zavisnost, a ne supstanca. Jer svako lečenje od zavisnosti, mi ga odvojimo, zatvorimo, zaključamo, držimo mjesec dana, 12 mjeseci, 30 mjeseci, 3 godine, pustimo ga, znači nema supstance, super se oporavio, on je traži, bavi se sportom, divno, sve kopa tamo, odličan je, i šta se dešava, i onda struktura, ona pomenuta, i dođe i kaže, e, super mi je, odlično se osjećam, e, daj de malo nešto sad. Ili loše sam se. Gde mi je, ne, odlično se osjećam. Jer je on zdrav sad, ništa, nema, izlečen. E, sad mogao bi malo da proba. I onda, zato imamo recidive bezbrojne. Evo, kolege, sigurno u Drajzerovoj, to je već more puta. Katastrofa. Znači, i to je takva priroda. Znači, ali ne treba, to što je tako, ne treba se predavati. Znači, treba se boriti i treba, ovaj put je meni simpatičan, da oni se animiraju, da se organizuje, da tamo imaju neki smisao, da nađu neko svoje mesto, da nađu svoje kolege, drugare koji su prošli to, da nađu sebe u nekom svetu. To mislim da je neki oblik izvesnog rešenja. Ali moramo da shvatimo da u ovom slučaju bolesti zavisnosti oni nose u sebi potrebu za supstancom. I tog momenta kad ga pustiš, on odmah na supstancu ide.
Zato što hoće. On hoće. To je suštinski problem narkomanije. Da, da. Tako što, evo, zvrtko sam bilo. Suština borbe protiv zavisnosti nije u lečenju, nego u prevenciji. Naravno, kad dođe do zavisnosti, onda smo već obrali Boston. 3% što kažete, onda već muke, ili tako? Tačno je, doktor ima pravo. 3%, ne veći. U celom svetu je tako. A kako sad roditelji koji nas gleda, deca su im ušla u narkomaniju i čuo 3%? Šta će... Šta mi da radimo? Mi smo dužni da kažemo istinu. Bavimo se tim profesionalnim ljudima. Ali vidiš, imamo puteve neke. Kažem, ja jesam bio skeptičan prema komunama, odnosno zajednicama, ali neki oblik animacije ljudi koji su, Bog digao ruke, znači sve su prošli, drajzerove su prošli i tako dalje, ajde da vidimo nešto, znači još, evo ja prvi koji sam stvarno predstavnik, da kažem, naučne psihijatrije, smatram da ajde da vidimo još puteve neke. Znači, mogu ja, Vanja, samo nešto? Ako su našli način, i ako, na kraju krajeva, meni je dovoljan fenomen da ti ljudi hoće tu da budu. Meni je to već dovoljno. Evo upravo to. To mi je zanimljivo da ti sada, znači on može, čuli smo da idu dobrovoljno. Ako on može dobrovoljno dode, a ne ode, to je meni već neki korak ka nekoj animaciji koju su uspjeli. Znači vam neki primjer? Mi, samo da kažem ovako, mi zaista na svaki mogući način vapimo za pomoć. Mi imamo dobru saradnju sa jednom divnom doktorkom koja je inače načelnik odeljenja u Šapcu, doktorka Jasmina, a u sve njene napore mi ne možemo da obezbedimo sredstva da nju angažujemo. Onda bukvalno mi odvozimo štićenike, ona dođe, pa hoćemo li imati goriva, nećemo imati goriva. Neki roditelji to mogu da plate. Ali to je mnogo manje nego recimo da ode na neki pregled u Beograd ili tako dalje. Svakodnevno vapimo za pomoć i mnogo se malo pažnje o ovom principu. Mahom se to vezuje za neke mračne priče, neke crne reke, neke popove, nešto ovako, nešto ovako. A čekaj, to vas prati, pa morate priznati... Dobro, u redu, neka prati, ali da vam kažem, verujte mi, sada je završena jednoj generaciji momaka jedan deo terapije. Oni su svi posle Božića otišli kući. Jedan ima dvoje dece, jedan ima bolesnu majku, svi su se posle... Jedan posle 7 dana i ostatak njih, četvorica, petorica, su se posle 15 dana vratili kući dobrovoljno. Vratili u kamp dobrovoljno. Godinu dana su boravili u kampu, otišli su na vikend, ovaj ostavio ženu i decu, ovaj ostavio bolesnu majku, ovaj porodicu, svi su se vratili u kamp. Znači, to što oni hoće da borave tu i da se leče, u tome im treba pomoći. Moj najbliži saradnik i ja nismo toliko stručni. Imamo pomoć i sveštenika, ali mi konstantno pokušavamo nekako... Oni kažu, napišite nam projekat. Pa evo vam projekta, dajte nam... Ima li psiholog koji će doći da volontira? Ne možemo da mu platimo rad kompletan, da ćemo mu novac za gorivo. Neka dođe, ili psihijatar. Konstantno se to priča i slabo se o tome zaista nekako vodi računa. Jedno je izolacija u kojoj čovjek bude u 4 zida, 15 dana u Drajzerovoj, a drugo izolacija gdje čovjek otvori ujutru prozor crkući u ptice, radi nešto. Momci nemaju nikakve radne navike. I on kako počinje da jača, on počinje nekako i da poštoji, i da uvažava, i da ceni sebe. Mnogi kažu, pa ja nisam imao pojma čovječe da ja umem da umesim hleb. Onda sa samim tim, nekako im se podiže i stepen samopouzdanja i želja za isceljenjem. Osete, pazite, to su ljudi koji se 15-20 godina drogiraju. Nekome je to ceo život, nekome pola života. I vide da život postoji i oni se života požele. To nisu priče. Ja sam bio 17 godina heroinski zavisnik i iscelio sam se uz pomoć takvog principa. Ne samo ja. U ovoj državi postoje doktori, postoje sveštenici koji su prošli kroz tu Golgotu, postoje inženjeri. Da ne pričam ko sve još postoji. Prosto današnji način i pristup, ogromna, ono što nama trenutno stvara ove velike probleme, jeste pojava zavisnika od kocke. I pojava zavisnika od substitucije. Znači, toliko se zloupotrebljava substitucija u Srbiji da je to nešto strašno. Buprenofrin i ono što se daje kao zamena za heroin, to se toliko zloupotrebljava da momci uzimaju desetostruko veće količine za jedan dan nego što bi trebalo da uzmu za 7 dana. I to stvara teške probleme. To su tako teške abstinencijalne krize, česti epinapad i mi takve ljude čak i ne smemo ni da primimo. Da ne budemo jako pesimisti, suština lečenja... Nisam ja stručnjak za bolesti i zavisnosti. Suština
lečenja od droge svodi se na abstinenciju, dakle, yes, na izolaciju. Ako mogu samo nešto kaže, jer zavisnost je, Rusi su. Ne slažem se sa doktorom, zavisnost nije produkt osobine ličnosti. Ulaženje u zavisnost je produkt, dakle, korištenje droge u početku je produkt osobina ličnosti, između ostalog. Ali zavisnost je posljedica hemije, čista hemija. Nema, jedina droga ne izaziva fizičku zavisnost, to je marihuana, ali izaziva psihološku zavisnost i može dovesti do duševne bolesti. Dakle, ako mi onemogućimo čoveka da dođe godinama, mesecima, do bilo koje substance koja je droga, a ima ih mnogo, organizam, hemijski proces u organizmu koji je izazvao zavisnost prestaje. Ta zavisnost se može obnoviti i posle iz drugih razloga nekih, ali smo mi izvukli njega iz fiziološke zavisnosti posle jako dugog vremena abstinencije. Paralelno sa abstinencijom treba da postoji nešto što čoveku otvara perspektivu kad se to završi. Da ne bude opet, što kaže ono, gradski blejač, nego da radi nešto. Nešto što mu otvara, što mu menja sistem vrednosti, nešto što mu afirmiše pozitivne osobine ličnosti, a to su zaduženi psihijatri, psiholozi da rade. I nešto što je porodica, da ga izvlači. Deca su jako veliki motivacijan faktor da se izvlači. Da, kao što ste rekli. I morate da ih znate još nešto. Potpuno je deseta stvar obsesivno kockanje od droge. To su dve stvari. Ono što gospodin kaže, taj deo te abstinencije, sam po sebi, on će da učini dosta. Rusi vrše istraživanje, mislim da su ponajviše otišli u tome. Abstinencija znači bez jednog leka i u terapijske svrhe, koja je od 3 do 5 godina, smanjuje stepen žudnje za opijatima za 50%. Za 50%. Ali ta abstinencija mora da bude kvalitetna. On ne može samo eto da se ne drogira. Znači, mora nečime da se nadomesti. Mi njih pokušavamo gore da nabavimo mašinu za proizvodnju duboreza i tako dalje. Neki, verujte mi, nekoliko njih je otišao iz centra, nisu znali jaje da ispeku, sada su kuvari, otišli su na kurse. Verujte mi, znači, mnogi momci koji su voleli svoj fakultet pa ga zapostavili, od kako se ja ovime bavim, samo od tih štićenika koji su boravili sa nama i družili se, to posle više ne bude neka terapija, rodilo se 39 dece. 39 dece za 15 godina, to nije malo. A to su ne samo ti ljudi što su mogli biti mrtvi, nego što ova žena kaže, to su čitave porodice upropaštene, imovina. Imamo ljude koji su iz četvorosobnog stana, sad u nekoj iznajmljenoj garsonjeri, cele porodice propadaju i tako dalje. I što je gospodin rekao, znači nema uopšte mesta za nikakav pesimizam, ali stvarno hoću da kažem da je droga mnogo veliki problem. Evo, gospođa ili gospođica je kolateralna šteta te priče. Znate koliko takvih ljudi ima? Klinja je se, malo je pretero, pa je izlupe to taksist u noću u 2 sata, recimo. Čovjek ni kriv ni dužan, ali to je proizvela droga. Droga mnoge mlade žene uvodi u prostituciju. Ne mislim u prostituciju iz obesti pa je počela se drogira. Ne, nego da bi došla do droge, ona se prostituiše. Kao i što deca idu kradu da bi se drogirali. Mi smo imali klinca uličara, pravog pravcijatog uličara, koji ima otvorene rane po celom telu. Bio je 5 dana kod nas i rekao, odo ja bre na ulicu, ja za pola sata zaradim 2.500 dinara. A mi ga okupali, sredili. Nismo mogli zluftiramo 2 dana auto od toga kako je on... Od rane, ali da? Pa mirisao silno, da kažem. Tako da hoću da kažem, zaista, da li na ovaj način, da li na onaj način, ova žena što kaže, ne postoji lek, lek postoji, evo, neću da se hvalim, a ja sam... Imam sad 50 godina, u 33. sam prestao da se drogiram. Možda sam popio nekad neki lek za glavu. I to je sve. Lek postoji i može da se izleči, ali treba da se udruže svi. Struka, da se pomognu kampovi, da dolaze stručni ljudi u kampove i da ipak i iskustva ljudi koji su prošli kampove imaju nekog uvažavanja. To se mnogo podcenjuje. A to ću ja baš da pitam. Kako je odnos, dakle, prema ljudima koji su izašli iz toga? Dakle, bivši narkomani. Pa jel mogu da nešto kako dolazi do posla? Evo recimo u Italiji. Da. U Italiji oni njih zadnjih 6 ili 8 mjeseci prate.
I sad ovaj dečko je završio za obućara, oni pokušavaju da mu nađu posao. Da. A kod nas, nažalost, ni ovi što hoće da nađu posao ne mogu da ga nađu, ili ti od njega ne mogu da žive, pa onda pale preko ili tako dalje. Uglavnom, ne postoji saradnja. Šta je teško jednog mladog čoveka ispratiti, recimo programera jednog ispratiti i pokušati da mu se nađe posao? Neka on taj posao posle batali, neka, i što kaže gospodin, pružena mu je šansa jednom, ajde možda još, doktor i ja ćemo kažemo, ja lično neću nikad odustati, ali ipak i on mora da zna da ne može beskonačno to da traje. Drugo, apel moj na porodice, moraju zavisnicima da odseku svaku moguću, što je gospodin rekao, logistiku. Nema ni jedan dan pare, ni jednom u jednom danu pare. Ova majka kaže, pokušala sam sve, ona je samo novcima pokušala da reši problem. Da, kad se sve sve, da. Kupuje se ljubav novca. I pogotovo kad se čuje da je... Tebe se da pitam. U svetu kome se ti krećeš, koliko ima droge? Pa nema tako javno, kao što kaže gospodin, da to na stolovima se izlači i tako to. Mislim da većina njih krije to. Aha. Ja nikad nisam vidjela lično da sad se to radi na javnim mestima ili po javnim WC-ima i tako to s nekim, ali ima dosta toga, sigurno. Većina njih dosta krije. Imam jedan slučaj tamo iz mog kraja, jedna devojka, znači ja nikad ne bi rekla za nju da bilo šta koristi, ni lek da popija, kamoli da je po ceo dan na kokainu ili tako nešto s detetom, ide u park, tako i sve. A se moli, ili se primeti odmah ili ne? Ne, nema šanse. Ja nju znam jako dugo, nego mi je druga drugarica. Kupuje čistu drogu, to je ono. Jel se to može tako reći ili ne? A mogu bi da pozoveš jednu javnu ličnost koja je rekla da on ima mogućnosti da konzumira čiste droge, a šta da radi sa ovima koji to nemaju mogućnosti. Ti znaš da to iđe. Ili ih ubeđuje, ali... Kako ih ubeđuje? Evo, ja šta bih volao da kažem. Ajde, reci, pošto imamo još 2 minuta. Pošto je sad aktuelno na televiziji da svi pričaju kako su velike zaplene, da su oni puni sebe, kad pričamo o policiji, o sistemu. Ja tvrdim da te velike zaplene jesu veliki rez da ta droga ne dođe kod mladih ljudi. Ali ja bih više volao kad bi u novinama i na vestima slušao da više grupa, od više pojedinaca, budu uhapšena i sprovedena u centralni zatvor. Ali to moja priča nije. Moja priča prevencija, opet se vraćam, jako sam bio čovek, ceo život prevencija, represija. Prevencija je osnov svega. Da ne bi bilo posle represije. Ja sam držao predavanja u Kragujevcu gde sam gledao te klinice od 6. 7. i 8. razreda. I samo sam jednu stvar imao u glavi. Da li ću moći sa mojom pričom da od njih, bar jednog ili dvoje, skrenem sutra kad bude palo droga na sto, da kaže, čekaj bre, ona budala pričala o tome, to nije uopšte kako treba. On je završio smer za prevenciju. Da, za prevenciju, ja sam završio taj smer, naravno. I naš prijatelj. Tako da je to bitno. Ove količine, 5 tona, 6 tona, njih je namestio konkurencija, odmah da vam kažem. Prepostavljam. Evo, došli smo do samo kraja emisije. Kaže, zašto sam prestao da pišem? Slobodan Simić priča i aforizmi, a zato si počeo da pričaš, počeo si se pojavljaš na televiziji. Znači, za one koji nisu znali, jedan od naših najnagrađivanijih satiričara, pisaca kratkih priča je gospodin Slobodan Simić. Evo, nismo imali. Dobro. Znači, imamo... Znači, kad ne uzimaš ono, može lepo da pišeš. Pa jeste, kad ne pričam. Ja bih voleo da pozoveš, zaista dajem ti 30 sekundi, da pozoveš ljude kako mogu da pomognu komuni, dakle, donacijama nekim. Pa, imamo svoj sajt preobraženje.rs. Tu mogu da nas... Preobraženje.rs. Mogu da nas nađu na Facebook stranici Udruženja građana Preobraženje i moj telefon 064-356-3220. To je teško zapamtiti. Preobraženje, zapamtite RS. Da govori jako interesantno nešto, zbog čega ovo govori. Kažeš, došli su kod tebe, došli su roditelji koji su plaćali 40.000 da bi neko izlečili svoje dete, 40.000 eura. Da. A sad, kad se desi to leči, ne donesu 5.000 dnevno zahvala. Jer nemaju, bi. Nemaju. Nemaju, imamo roditelje koji izdvajaju. Hvala. Banja, jel imam sekundu? Nema, došao kraj. Zato što piše tamo, ko prodaje narkotike, deci u osnovnoj i srednjoj školi. Pa deca. Znam, to je najgore. U osnovnoj školi i srednjoj školi. Pa zato što zakon. Prijatelji, izvinjavam se, moramo, Jelena izvoli vesti. Hvala vam, znam tačno, to je najgore u odeljenjima, već imaš dilare. Hvala vam veliko, doviđenja i prijatno, poštovani gledalci. Neko je ovo gledao s uzbuđenjem. Nadam se da niko nije rekao, to nam se ne događa. Događa se, naravno. Doviđenja, prijatno.